ljubim njega. Rekao da se dodirujem njega. Tu, še i na ovom stacijalu, ono što je jednog špila. Joj, čekaj, jesmo ti i ja igrali jedan? Si igrao Tirlamente kojim slučajem, kada je bio ako, sećam se. Oda to playima. Da. Ja rekao, ovo je čovjek, da, brate, što to u Tirlamente? A ja debilo ovdje napravim dvelere. Navic. Te ćeš prvi. Tiš. Prvi. Druga faza. Da bome. Stand by on mi da da kartu. Par stand by. Ja, to je odlično za field center. O, to je jako. Izmoku mi je drago što se sada pored mene studirao. Ovako aktiviram tako taj. Sve pretvorimo žine moje tvoje konje. Znači, to se aktivira. Nazad aktiviram na ovo ide. Ovo na to. Pa ne razmišljam šta je to. Igram protiv legende. Čekaj, ovo je 6. Ja sam ti jasno. Za cyber... A samo što se ja različno pa ne prozivam. Dobro. Oči? Stemaj? Luci drog. Main. Dobro sam princ, čekaj kad. Pa, ne znam, igram jednog i nije nekako svišta. Šta jedan igrade mi može? Pa, spjesam samo? Squad. Samo iz dak. Ajde. No to. Da, ajde. Kirim. Kirim efekat. Vratim jednog, on ili ništa jednog on tako. Mi prisove da vidim šta imam u ruci. On kim monster negacije gleda. Da, ovako, cigletinu, neku, okej. Pajk. Pajk efekat. Discard cigla. Šta radi? Dodam ovo 3 votera. Što? Efekat samo dodaje cyber spell trap. Ajde. Ghost Moon. Da, ne, ne. Šta je ovo? Saznaću kasnije. Ne vezmi šta. Set je da tvoj potes. Šta radi? Tokom tvoje potesa mogu da diskardujem kartu da odam mrebel u čudovišti i špil. Ako umre, mogu da revivam i da sendam goter za kost i da revivam vode na čudovišti sa groblja. Target, revive to. Ali mora da umre od tebe. Znači ne mogu ja da je geek. Pokušao sam. Main. Bonfire. A? Ok, važno. Znam pratičaj. Ovo je sad tu deo da se zbira. Šta je Bad Fire? Bonfire, srč! Ako nije OSS, ima da vrišti. Ili... Pasim ga na groblja i da vidite njega da nema efekat i preponove se podati. Dobro. Da je popular. Efekat ovo si. Dobro. Navitno. 1800, 24, Stinking. 1200 i 1350. 24, vidimo što je to što je. I koliko on je 1350. E sada vič iz ruke 100%. Main 2. Main 2. Da tebi su svi lajtovi, tako. Više voli na grobu svi lajtovi. Da, na lajtovi. Bojim se. Može? Ajde. Joshua Schmitting, da. Njega... On ti je spell negacija, znači i zvajka pas mogu ti da flipati. Ono, detection materijal je proholis pas. When fasi? Ajde. Prešija, diskateš da dodam vrma. Ajde, ako može bilo koju kartu onda uraditi. Spell negacija, dakle, godinu sa terena. Sa terena negacija ili... E sada, nakon toga. Kad god tiraš to. Pa se da je seksualni... On the film, on the film. Ne gledam ništa. Čekaj. Ništa da ja vidim. I dodam jednu predmašenju. Čekaj, gdje mi je spirit? Jesi mi je strč? Jesi ti negirao ovoga? Da. Da, okej. Ovdje sam, evo je, ok, nema se ništa. Učin se potiš. Mislim, te brava!
Sada je pokopan neku ribu od 10 vejce koja ne radiš. Koro je efekt kad ti imaš čovješte... Kada igra cijelo, kada crni si je leke. Ajmo normal squad. E sad, molim Boga da ne imaš impermiju da se polje. Možem kada ti... Ja drugi vejde. Mi ćemo takve godine. E ne možem. Bijeva, bacu što god. Aha, okej. Ajmo još ću planiraš. Prince. Da. Dobro. Ništa, uradimo isto. Shadow Squad, Gunners, sada Shadow Squad prisove Pajka, Pajk Epika, Gunujem, da dodam... Ne, gdje mi da uzmem. I uzmeš da, bolje, u materijal. Labušu, Gunner, dodam... Njega. I like to do njen efekat, tribute to New i Prince, kako bi pisuli Dodo. Dodo ću, teo sa Prince da revive, target, Gunner, Gunner se vrate, Xyz. Dobro. Bahamut. Znaš dalje. Žao, to je žabe, jabuko. Proboli da radiš im što sam. Pretpostavio sam da je import. Može da je import. Ide normal sa tega jamule. Ide sve to. Princes. Princesa Afrika, vrati mi jedno. Što će bude ovdje najpametnije sve vreme. Aktiviram korak. Aj, negiram. Uništim princezu. Chain 1. Krešta na 5 žele što ovaj se vrati. Kad je prizvan, nema špila, uništim šumu. Uništim što je ovdje imam pamet. Postaje sloplej. Ništa, ajde. Igrat ću se na muda. Uništim Kirin. Kirin vrati. Uništava ovo. Znam pari to. Kirin. Kako to mešaš, game-u? Da, uspio to je jedan. Ja ne bih sveo tako, brate, sebo. Može da ga tripu slivam, pa ništa. Kako se gruje? Vidio sam, brate, ne znam, 15 karata, ono nešto snake, kaj plus, i dobro sam nazvi, princezu, još neki karata. Razumislim nešto mogu ovo. Nije platno. E, igram pari. Kako ti je izašao taj snake, taj karata? Ne znam, brate, ne fali meni mnogo stvari, ali trenutno je... Rezolucija? Sve je kako oko malo ima 15.000, ali fali me ono 3 vodnika, 3 vodnika, tako neki najskupe stvari. Najskupe stvari, malo fari. Da, bome? Da, sve ono... Ja sam nekako roke, ja imam farkinga, ali ja idem igram samo cure. Ne igram jedan. Da, ali mogu samo cure kad cijeli sam. Iskreno. O, krati, kaži. Ne može, ne može da paš cure da si igra nikak. Razmišljim. Ali da bi bio full do kraja mora, brate, da se... Znaš da je me najviše usro, kad si Bastionom Ghost odirano na početku? Da, da, da. Ja bacim glavno, imamo Cybera ruce. Zvali se. Da je bono, da. Kraj. Da se plesuje. Kad si Bastion, kad sam uradiš na staje, bro. Ja, ora. Ja, ora. Ja, ora. Ja, ora. Ja, ora.
Znam brža. Tu Requiem. Requiem, vi zoveš Finn Schmitting Engravera. Idem njega, pošto je normalno sam. Čovjek bac. Ne mogu ništa dalje, brak. Zdravim još jedna kart. Šta si izbolo vrati? To je 100 evra. Njega i njega. Aj, normalno sam kumar, osmoli. Ja. To sam kupc. Kost. Pa to je to. To je Sean i... Da mogu ne ovi prezvati ovu dvojicu. Da nisi imao... Da nisi imao... Da nisi imao... Da nisi imao... Da nisi ga imao, jebeš. Če je na drugu fazi? Dobro, evo.
Dobro, mislim ti si imperom ovo popolo, tako da... Ajde, koba igre, ti negiram to. Je li imao neki efekt nešto? U beta fazi ima da targete u masivu može njega. Da li ima neku protekciju nešto? Pa ne. Altart Karpus. Ne, Light Storm na njih dvojica. Znači kad brat ubaci si ono stane što ne brat ima. I kažem ti ši. Drugo faza. O, vratko, tuža situacija. Nemam engine. Nemam engine. Nemam ništa, ti nemaš čudovišta, ja nemam čudovišta. Idem set igre. Ajde, normalno samo nema. Va. Nema da vidiš. Ima ti kako jedna situacija. Dobro, bavio sam na engine, kaj ne baci imperi, bro. Ušto, barim te za 700, što ono, jebi. Bolje ste nego niste. Bože mi se, ajde. Druga faza. Spješa samo na cyber. Aktira kako, daj. Svi postoji mašine. Idem, bavio ti ljudi. Cyber zmaj. Spale to, sigurno ne bi igrao. Ne, pa kaj posto na Evropi, nešto. Da, igra bi jako znači, vjerovatno. On ima 2500, što dve materije i... Čekaj, jesi na groblju odušao? Da, ne, nema briga. Nema briga, nema briga, pa to je briga. Dve i pipa. Aj, skili bi moj. Jedno sliku može. Ima neki efekt. Nema ništa, ima samo bodo. Efekt mu je da ima bodo. Ako baciš Vilera, imaći 500. Ili ako baciš... Imper. Tako, gulo. To radi. Ništa degeneru, sve efekte. Čuvajište ne mogu tubi. Znači imam 500. Znači da. Normal samo efekt. Što ne budu što je A i kog ti je opet? 5. Ne, ne, ali tvoj gube 5. A moj gube 5. Ništa, igri. Bro, maz da nek play, brate. Što ne znaš šta ti je. Da, po mene sam. So mad. Okej. Tako, još jako. Aj, malo smet. On ima 1000. Ne, on vraća se na normalno. Nema šanse da se ova karta ima. Ovo je ovo što imam potpisa, vraća se na normalno. Znamo, ali više. Sa sam 5000. Ima onda 3000. Voda, voda. On je ovaj level 7, pardon. O, brate, gle ovo, maj. Brate, ja sam isto izvukao dva impera prvi pa rekao, šta je me ovo? Šta radim? Čovjek sam se zove. Small world bridge koji naradi. Dobro. Da, to. Vidimo, voda. Da se podavimo. Princ, nekakad princ sa... Dragunic. Mi smo svi ono najbolje. Efekat Lari ga uvede. Eš, okej. Tri. Brake, od nula karata stvorit će ti tijelo. Tri. Udoda Dragunic. Vidim za koga sam i za koga ti imam. Map za njega ne znam. To voš. Opa. Ajmo, ova, da trebujte squad. Šta da želim? Trebujte sebe i squad, da prizovem. Da će da dodam, a ovo će da prizovem. Ja sam za šakulu za fan. Te squad da prizovem. Da. U cijenu. Bispike, da skarom. Sam brit. Da dodam. Možu? Ok, ja nemam. Ajmo prvo ovako. Dodaj je... Dodaj lobo 3 voze. Da nemam čim igra, nemam engine igra. Da bome, Dragunic. Koliko imaš?
Drugom zove šta? Sisepa. A molim vas je Siser. Da. On je tamo. Što bi? Sa X. On ti mi isto Fire King. Sve kao. Stamo na volo. Na. Sa njegom. Full sale. Jebe kjušpio. Ma mogu to baš i gledati. Ja ću da sam kada glava. Sve ima. Ode još to košta. Vrata ono. Košta. Češeno. Vasija. Ne. Gledajte da napadneš preko onog Mario. To je zato nešto. Ne bacim se baš ono. Još da je stajan. A nemoj ni. Ja ću prvi, brate. Shadow Squad. Šta radi taj na tabli? Discord da pozna je Go 7 sve na tabli. Nekad njegov. Šta radi takav je Discord? Ništa. Znači sad samo svi level 7. Sad su ovi level 7. Ne. Škirin duđi specijal kako što ubije njega. Ima 3 i 8 sredstvih. Drop i anti-spell spell. Ne možeš da, prvo moraš da setuješ spell da bi ga aktivirao. Znači setuješ ga sad pa tijek on je tamo. 3 asist. 3 asist. Razmiš. Čekaj, znači jedno sad spell da bi ga aktivirao sad. Ne, možeš, možda setuješ i onda tijek kako bude tvoj potes posle ili moj potes ako imaš ono fix spell. To se ne mogu ni ja isto sad, moram prvo setujem pa onda da. I kao za koji su ovo. Brze spell to isto, sve mora sad da spell. Ne bih ga nukar. Šta radi na njih varane sedmice? Idemo ovako. Jedan pond sa tri sa terena, šalje jednu špilom. Okej. Normalno samo. A prošla sedmica Mrebel ti daje da negiraš čudovište na tren. To, ti bi sad ušao u neku servisu? Da sam ušao u njega, bilo bi sad zagrobio, ali nije bilo. Baš, ide se. A trebao je, nije mogao sad špilu na grobi. Da. Ne, mogu, nešto se treba. To je spada, spada. Pustio da uđe sebe sad, učeš jednu kvar. Ajde da ti Didi Krono da ga beneš. Ajde, njegove efekt, sam do svoje equip, da sam do kartu. Ali mi uzeti ono neko džep. Napad sa svojom i... Ko smoliš dobro. Ovo je Arčevnik sam uđe. To je to? Idemo da vetu fazu. Sargento je njega ima 4200. Ajmo ovako. Asimne. Tebi se da gubite sa sebe targeta. Uništavam ga i... Znam mi vredi. Samo ga ništa. A je spirit tepe da ti diskadam ovo kada na grobje da bi gubi kartu. Da se baniš i njega diskadam. Ne igre. Aj, seca. Sreću. Ti skipuješ Battle Pass. Ti skipam Battle Pass, to je problem. Možeš što govorim da ste. Ajde, ja ću da sad jedno. Možeš jednu prošlu svoju. Ajmo. Ne, to je bom kao. A mogu god vodi odvuči. Sad mogu da ti zao. Učim se prošlu. Mogu si malo. Da, možda. Ti si koliko? Srp. Prvi cyber manje. A sad opet da pojete uspijel mora se. Jer sve te možda aktiviraš, ja razumeš, sve možeš ovo ti čekaš moj potić ili tvoj potić. Da, da. Jer vi ga? Koliko ti koresa bude ta karta? Koliko ti koresa bude? Da bome je lako. Prati, protiv ovakvog špila bude mnogo koresa. Ovo mi je sajt karta, on naš, meni smeta, na primjer, ali... Vijeve. Jel blokira, recimo, efekt sve kare? Sada ću ga sad. Šta je to? Da, okej, možda. Samo sekundu, rup. Dobro. Čekaj, nemam što se šao. Da nisam. Idem normalno sam. Okej. Da nisam aktivirao, brate. Normalno sam. Super pol. Odlično, ne možeš da respondiraš. Znam, znam. Njih dvojicu. To je mašina, mašina. Garo, nis, jedna. Hvala ti. Čekaj, možda se vremena se gleda. Možda se potis. Jevi. Jadna situacija, ali nemam. Nekad igraš. Igram jedna. Igram i ja jednu. Brate, napravo ti igram. Igram i ja jednu. Dobro, nemam punta koji druga, sad treba kupim još dve, ali... Što ga se smijem? Mnogo košta, brate, moram baciš, brate, i kažem. Jebi ga.